Do njih se stiže vrletnim putem preko potoka, kroz šume i jaruge. Skromni kućerak u kome borave Dušanka i Stanka, majka i čerka, sakriven je među homorskim planinama u zaseoku Bukovska reka, 20 km od Kučeva. Njih dve ovde same vekuju. Dušanka je zvanično rođena 1918. godine. Teško se kreće, ali je bistro guma i tvrdi da ima više godina nego u ličnoj karti. Amo, suteše tri. O, suteše tri, sto tri. Dušanka govori samo vlaški jezik, ne zna da čita i piše. Njena čerka, 80-godišnja Stanka, srpski je, kaže, naučila slušajući tranzistor. Puštimo tranzistor da kad javi vesti, ja tako pamtim, pa govorimo sam sebe, govorim. Kako on govori, ja govorim. Radnici Centra za socijalni rad iz Kučeva Dušanku i Stanku obilaze dva puta nedeljno. Donesu im hranu i lekove. One same u Kučevo nisu sišle godinama. Niti imaju snage za to, niti potrebe. Struju nemaju, ali imaju solarni panel i mobilni telefon. I tekuću vodu. Same su je dovele pre više od 30 godina sa izvora udaljenog par kilometara. Brdo do izvora. I to ste same kopali? Mi samo, sama zimsko vreme kada je sa mi rukave na ruke i kopamo samo za budak. Baka Stanka ne pije kafu niti alkohol, ali priznaje da ima jedan porok, duvan, i to iz svoje bašte. Jel se ljuti majka što pušite? Neće da se ljuti, ali kaže kod mene, ja držim i se zaboravim, ona se ugasim. Kaže, ti nisi pravi pušač, si ugasio. Iako i godine pritiskaju, uglavnom su dobrog zdravlja. Na dve, tri godine ja smo bili jedan put u lekaru. On se krstio za mene kad nisam ja primio nekci do 80 godina. Krumpiri jedemo, malo pasujem, malo luka, šta imamo u polje, to jemo. Neću ja da idemo u Kučevo da je kupimo salame i da kupimo paštete i da jedemo, ja neću. Dušanka je postala udovica još za vreme Drugog svetskog rata. Stanka je po udaji živela do smrti muža u obližnjem selu, a onda se pre više decenija vratila u roditeljski dom da brine o majici. Stankina čerka živi sa svojom porodicom u Bukovskoj, ali majku i baku ne obilazi. Njih dve se tako same bore sa surovom planinom i još surovijim životom, ali ne žele nikuda da odu. Probali smo da ih smestim u ustanovu za stare i odrasle, međutim procena naših stručnih radnika je da bi njihova adaptacija u ustanovi bila prilično teška i da to ne bi bilo njima u interesu, prosto se ne bi snašli tamo, tako da ih obilazimo ovako, dajemo jednokratne pomoći, one koriste isto tuđu pomoć i negu, tako da to je ono što Centar za socijalni rad može u ovom trenutku njima da pruži. Neću da idem u dom. Ja imam moje kući, bar travu ću da jedemo ako nemam ništa. Ali ja mislim da neće da mi ostavi nigdje. Svi da mi pomogni pomalo. Malo mi da zrno, malo mi da brašno. Što ja tako živim. Prlok! Sve najbolje i da zdravlje služi. 103 godina.